Jedno od kriterija, jedno od merila za političara jeste obećanje. Znači, političar koji daje obećanje građanima i na osnovu kojih dobija poverenje njihovo, to je legitimitet, on bi trebao, ako je odgovoran čovek, da to jednostavno obećanje realizuje. Ako je dao neodgovorno, odnosno nerealno obećanje, koje ne može da realizuje, on bi odgovor, ako je odgovoran čovek, trebao da podnese ostavku. Ako je dao neodgovorno obećanje, a obećanje je vezano za to da izaziva određene posledice, posebno materijalne, on bi trebao, između ostaloga, da odgovara po zakonskim propisima od, na primer, neke disciplinske kazne, smene prvo, pa disciplinske kazne, pa prekršajne do krivične. To je ono što je bitno ako hoće da se uspostavi odgovorno društvo i odgovoran političar u tome društvu. I još samo dve rečenice. Da bi imali odgovorne političare, mi treba da imamo odgovorne pojedince. Veliko je jedna velika diskusija koja traje od Aristotela pa do poslednjih, da kažem, teoretičara koji se bavili demokratijom, jeste da li prvo sloboda pa demokratija. Mnogi su smatrali da prvo demokratija pa sloboda. Međutim, iskustva su pokazala da tamo gde je uvedena demokratija, a nisu slobodni ljudi, da ta demokratija u stvari propada, da ona ništa ne znači. Znači, da bi imali odgovorno društvo i da bi imali jedno, da kažem, dobro utemeljeno demokratsko društvo, treba da imamo slobodne ličnosti, a slobodne ličnosti podrazumevaju da ljudi budu pojedinačno odgovorni. Nema odgovornog mi bez odgovornog ja. Nema odgovornog društva bez odgovornih pojedinaca. Mi možemo da pričamo šta god hoćemo,